Pretpostavljam da je onda bila inicijativa roditelja da već sa 6 godina upišeš školicu glume. To je bilo kod Mike Aleksića, je li tako? Da. I zapravo je tu sve počelo, hajde da se tako izrazi. Pa da, da, mislim počelo. Nisam ja do svoje 16. 17. godine nisam bio siguran čime ću se baviti u životu. Ja sam, to je ono kad roditelji razmišljaju, nek se bavi bilo čime, samo da nije na ulici, znate, ono. I onda sam, provodio sam vreme dosta kod Mike u grupi, imao sam tu lepih iskustava i loših iskustava. Sad, kad se ovo sve izdešavalo nekako sa ovom pričom oko Mike Aleksića, to iskustvo je negde meni ostalo u dobrom sećanju, ali čovek nekako ima tendenciju da se loše stvari zaboravlja. I onda tek neki drugi ljudi su mi govorili, pa ne, on je bio takav i takav prema tebi, ali ja se stvarno toga ne sjećam. Bilo je dosta davno. Jedino što sam, kada sam se spremao za akademiju, bilo je dosta čudno, čudan trenutak. Prvi put me on spremao, posle 3. godine srednje škole. Spremao me i ja sam prošao uži izbor. Nisam ja imao tu neku želju preveliku da upišem tada glumu, zato što sam negde ipak hteo da završim srednju školu. Ali kad sam hteo drugi put da spremam, tad sam već želao. To je bio neki oktobar 92. On mi je rekao na tom jednom času, je rekao, dajde dignite ruku ko će da se sprema za glumu. Ove godine ja sam podigao ruku, kaže Miloš, ti spusti ruku. Je rekao, zašto Miko? On kaže, pa zato što ti nisi baš za ovaj poziv. I rekao, zašto Miko? On kaže, pa ti si ušao u žizbu samo zato što sam te ja spremao. Ja sam to je bila rečenica. To je bila rečenica. I to je bio moj posljednji čas kod Mike Aleksića u grupi. Prosto sam shvatio da kad neko nema poverenje u vas i ne zna, ne može da vas proceni, a ja sam 12 godina proveo kod njega u grupi, nema razloga ni ja da mu više, da ja gubim vreme više u toj grupi. I evo, s obzirom na to sve što se i sada dešava, kada smo pomenuli njegovo ime, znam da si podržao koleginice koje su istupile i ispričale svoju priču. Ja uvek volim da kažem, kad imam priliku da se tako izrazim, i ja da kažem bravo, devojke, i svaka čast. Apsolutno, na hrabrosti jeste. Ali kada je sve to izašlo u javnost, da li je i tebi bilo šokantno? Kako si ti to doživeo kao neko ko je zaista od ranog detinjstva bio u svetu glume i počeo svoje prve korake načinio upravo kod njega, kod Mike Aleksića? Pa znate kako, prvi trenutak kada je to izašlo u novinama, kada su mi prijatelji poslali vest na Viberu, ja sam prvih 5 sekundi bio šokiran, a onda sam negde povezao stvari u glavi i bio sam... Pa dobro, da, to se uklapa u taj profil. Negde mi se to uklapalo u taj profil. Dakle, nije baš ni bilo skroz šokantno? Pa, samo tih prvih nekoliko sekundi ili minuta? Šokiran sam bio minuta. I dan danas sam šokiran. Više ste u stvari šokirani što ništa niste primetili. Mislim, pitanje je u stvari kad, kako. Ja nikoga ne osuđujem, ali s obzirom da je toliko žena, devojaka mladih, izašlo sa tom pričom, apsolutno sam negde uverenja da se to tako i desilo. Podrška svakako. Apsolutno. Ja apsolutno da iskoristim priliku da kažem još jednom i bravo, devojke, i svaka čast na hrabrosti.